アイス今サーダー。Damn. Aha! I'm going to go with this post. I'm going to go with this post. Yes. Na ruke stavi rukavice, kapu da ne zebeli. Yo! Udalje ću. Yo! Lako ti je. Oh, yeah! Yo! Dobro, ja sam mislio da smo već snimili to. Lako ti je. Yo! Pa ja sam htjela s ove strane, ali su me tako namontirali. Why are we still here? Just to suffer. Ajmo, još budi tačnije u smislu izgovora kad šta pričaš. Jao. Zašto sam svoj dio totalno preskočila? Je to to? A još jednom? Ajde. Oće još jednom Anđela. Budi nekom de damas. Lako ti je. Bra bro. Lako ti je. Yo! Evo ga. Čekaj, ja nemam. Evo ga. A ne slažu mi se slušalicu s dekoracijom. To, odlično. Ovo je Pavarotti. Luciano. Lako ti je to. Lako ti je. Šta ima, kako si? Ja super, kako si ti? Isto ti. Pa to, tako si zezajte. Lako ti danas zove, sanjaj neke nove snove. Šta ima? Behind the scenes. Srećna, srećnija. Pavel Pomeran! Vrti me, vrti glupe se. Na ruku stavi! Na ruke? Ruke? Gledam ruku i bičem ruku. Kako da ne zebeli se? Ako nećeš sada sneće bili iznad grada. Kako da ne zebeli se? Zašto sam svoj deo totalno preskočila? Andreja, ljubim te, odmakni se od pecaljke za mikrofon da bi ona mogla ti ima lice. Ne bi to koliko si sad daleko. A što on ne sredne na stolicu? E, ali možda sedneš na stolicu pa da budeš niži. I više repuj nego što pevaš. Da, ne moraš kao ja, ne moraš gore, intonaciju si. Spakuj sreću u punu vreću. I super, i samo dodaj ho, ho, na kraju. Ne pevaš, nego kažeš ho, ho. Još lepše. Vikni ho, ho, ho. Ti moraš da se smiriš. Pobela je! Čevajke, ubit ćete sami sebe! Kako ću buben da ubaci ovde? Majka, ajde se radu, ja ću njega! Ja ću njega! A šta je smesno što čestitam, devojci? Bil, mama, ima igračke dve. Jebi mi se. Što se ovo gura, mama, ne može ovo? Ne, popolako, molim se, evo, jebi mi se. Ko ti voli? Bija, voli samo. Ne, ne, ne. Vidi samo koliko je jako. Vidi moju facu, ljudi, evo ga nos, vidi.
Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Majke mi, sad nemam pojma. Influencer svet i to. Od muke, le. Tri dečje knjige. Tri dečje knjige. Bela griva, to Bela griva, jel to Crven kapa, i, a to je bajka, to nije knjiga, pa šta ti, pa ljudi bre, ne znam da li su, šta znači tri dečje knjige? Bravo. Ne mogu bre, vrante, pa svrbi me. Te, ja sam prvi... Ovo ne bi mogo bez Nes kafe, a? Ne bi, nema šanse, prvi treba da je najlakši, ali ne, nije, boga. Mnogo toga. Vele! Ljudi! Ne, ljudi! Ne, oni mene čekaju da ja kažem, a ono, ono što nam je palilo. Dobro, dobro, ajde, da, dobro. A ono definitivno... Ne mogu gledat to! Hajde, spadi se, spadi se, dođi ću! Ćao! Ćao! Ajde, ovako se jede. Poli sa sirom. Moja baba Zorka. Duše ne! I eto, dobro se pripremamo za to nakon ove naše pauze. Ja sad Kenja, ne znam šta sam htio da kažem, možete izvinite. Dobro, samo reći.